Ćao. Nema smisla više. 3 dana sam van svih tokova. 3 dana radim na ovom karantinu. Kao da je kraj sveta i kao da sutra ne postoji. To nije dobro. Prepustila sam se lenjosti. Ajde da malo popravimo život u karantinu, u samoizolaciji. 7. april, gde mi je? 7. april, 5 minuta, 4 minuta do 10 ujutru. Nikada ovako dugo nisam bila u krevetu. To ne treba da nastavi da se dešava. Ajde da ustanemo i da napravimo nešto od života. Ćao, ćao! Evo, 10:39, kafa je spremna. Rešavam sudoku. Sinoć sam gledala, završila sam gledanje dokumentarca Tiger Man? Ja mislim da se tako zove. I onda mi je kao predlog izašao sledeće da gledam Da Vinčijev kod, što nisam gledala godinama. Onda sam sinoć pogledala Da Vinčijev kod. Onda sam posle toga pogledala Anđela i Demone i evo sad sam završila pošto sam zaspala sinoć. Tako da ću da pustim muziku. To je nešto što puštam u poslednje vreme jako često ujutru kada ustanem. Tako, velika je buka. Tako počinje moj dan. U pitanju je Nikola Pejaković-Kolja, glumac. Ako niste znali da je on muzičar, mada verujem da većina vas jeste, on je fantastičan muzičar. Neverovatna, ja bih to nazvala bluz, neverovatan bluz. Madeleon Žandrovski između sebe različiti njegovi albumi i pesme, ali sve to ja mislim da bi potpalo pod neki bluz, bar bih ja tako to ocenila. I ja to slušam u poslednje vreme konstantno, uvek kada ustanem ujutru pustim neku playlistu nekog njegovog albuma, u poslednje vreme je to 4 prsta i obožavam te pesme. Nažalost ne mogu da vam pustim sada ništa ovde, zato zbog verovatno autorskih prava, ali vam toplo preporučujem da poslušate pesme kao što su Mladoženja, to mu je doduše sa albuma Kolja i Grobovlasnici, Ubio sam ženu koju volim, to mu je mislim sa 4 prsta, Život je san, Nema me bez nje, ovde pišem sa strane nešto što mi se dopada, Nebitno i Uzmi ovu pesmu, to je ono u poslednje vreme što puštam na repeat, tako da ću sada pustiti malo tu muziku dok popijem kafu, sudoku i onda ćemo da vidimo kako da započnemo ovaj dan kvalitetno, mada malo kasnije nego što bih ja htela, ali nikad nije kasno da se resetujete i da krenete od početka. S obzirom na to da sam prethodna 2-3 dana skoro bacila, radila sam ono što sam upravo izbegavala i rekla da neću da radim, a to je da binžujem serije. Gledala sam La Casa de Papel, pa onda dokumentarac o La Casa de Papel, pa onda taj Tiger Man. Valjalo bi da se malo presaberem. Ne znam, tako ja makar osjećam i onda ću da postupim u odnosu na to kako se osjećam. Dobro jutro, danas je 9. april, meni se čini da sam vam se javila pre 2 dana, ali proverit ćemo, nadam se da sam rekla kad sam se javila. I sada je 9:30, nešto bolja situacija nego onda kada sam vam se poslednji put javila, jer sam tad tek ustala u 10, sad sam ustala negde oko 8, pijem kafu, iscedila sam limun i pomoranđu i to će da mi bude jutarnji sok. Kažem, živeli. Kažem, nešto bolja situacija nego tad, ali nije idealna. Rapidno gubim vreme. Nisam jedna od onih koja misle da za vreme ove samoizolacije i ovog virusa, da treba da naučim novi jezik, da treba da ne znam šta sve ne uradim. Ali se užasavam gubljenje vremena. Bukvalno to me parališe. I ne želim to sebi da dozvolim. Prvo, zato što postoji toliko stvari koje mogu da radim i koje želim da radim. A drugo, zato što i te stvari koje inače ne stižem da radim. Evo, htjela sam juče, pročitala sam na nekom sajtu da i dalje rade škole vožnje i ja sam htjela juče da odem da upišem vožnju, pošto ja to nisam završila nikad. Išla sam po onom prastarom zakonu, pa kada je donet ovaj novi zakon, meni je to sve palo u vodu, tako da ja sad moram skroz od početka i htjela sam da idem makar na časove vožnje, tu teoriju završim. Međutim, ispostavilo se da ne drže časove, da mogu da se samo upišem, pa kad kao prođe ovo vanredno stanje da krenem. Međutim, nisam sigurna da to mogu da uradim, jer kad se završi vanredno stanje, ja se vraćam snimanju serije i pitanje je koliko ću vremena imati. Ajde, to ću još da izvagam. Ali tako nešto, jel? I ja, kada bi se sad ovaj karantin završio, samoizolacija, a da sam ja propustila da uradim neke stvari, kažem, neke koje sam dugo želela, da li je to čitanje knjiga, da li je to gledanje nekih filmova ili serija, da li je to bavljanje nekim mojim stvarima koje planiram odavno da čačnem, pa nikada nisam. Ali sutra kad bi se završio ovaj karantin, ja bih bila presrećena. Ja bih igrala i pevala na ulici jer nedostaje mi moj život, ali s druge strane bih bila razočarana jer nisam iskoristila maksimalno vreme. Nisam čak ni... Ne, ne mora maksimalno. Nisam iskoristila vreme ni polovično. Jedino čemu sam posvetila dosta vremena, to je kuvanje i stvarno se maksimalno trudim da kuvam svaki dan, da pravim nešto, eto, šta god, da jedem normalno, da ne jedem gluposti, nemam ništa slatko u kući, znači, eto, u stvari imam plazmu, eto, mlevenu plazmu imam, tako da, eto, to bi bio uvod od drugog dana. Mislim da ću ostaviti onaj prvi dan u opciji, ako ostavim značite, ako ne ostavim ništa, zato što ovi karantinski dnevnici treba da ostanu negde zabeleženi. Danas je četvrtak, ako se ne varam. Da, sutra petak, sutra od 5 popodne do ponedjeljka u 5 ujutru je policijski čas, znači nema izlaženja petak od 5, subota, nedelja. Mislim, ja svakako ne bih ni izašla nigde, ali samim tim, što ti znaš da ne možeš da izađeš i već druga priča, đubre moram da bacim. Danas ću ići u kupovinu nekih stvari, pošto sam, ja mislim da ja nisam izašla iz kuće, ne smem više ni da brojim, pa malo da dokupim hranu jer dugo nisam. Iako će zvučati kontradiktorno u odnosu na ono što sam vam malo prepričala, o gubljenju vremena i tako toga, ja ću sada dok pijem kafu da gledam malo Netflix. Dosta toga sam u posljednje vreme gledala na Netflixu, ajde da pričamo o tome malo kasnije. Sada sam uključila nešto bez mozga, dakle nešto što samo će da mi svira u pozadini jer mi je potrebno. A to će da bude World War Z, recimo. Nekad bude to kao, eto, nešto sam gledala, što je dovoljno da mi oduzima pažnju. Ne bih gledala ništa novo ujutru, dok nisam još koncentrisana. Danas sam napravila velike planove. Doduše i juče sam, pa sam dosta toga ispunila za juče, ali juče mi nije bio dan za snimanje. Samo trenutak. Napravila sam čitavu listu stvari ovde, od kojih sam jednu već uradila, a to je 10 čučnjeva. Počela sam da vežbam i to je krenulo super, pa je stalo, pa super, pa stalo i onda sam odlučila da možda svaki dan pomalo nešto uradim. Naravno, ne mislim za ceo... Naravno, ne mislim za ceo dan da uradim samo 10 čučnjeva, ali ajde da ne pričam ja o tome dok ne uradim nešto više, da se ne bi završilo kao svako moje vežbanje. Odlazim, ovo je jako veliki uvod, odlazim da pijem kafu, pa se čujemo malo posle. 2:30, da vidimo da li je današnji dan bolji nego prethodni. Uradila sam 20 čučnjeva do sad, doručkovala, ručala, bila u prodavnici, pokupovala stvari, pošto planiraju sada da nas zatvore petak, subota, nedelja, znači od petka u 5 popodne do ponedjeljka u 5 ujutru. Pogledala sam World War Z, sad gledam neki trash koji se zove Into the Storm, nekim ljudima koji jure tornadoje. Nije dobro prijatelju uopšte. I eto, to je to što sam uradila za danas. Neću da se žalim, tih 20 čučnjeva mi povećava skor u odnosu na prethodne dane. Planiram da uradim još 10 čučnjeva danas, Planiram ja dosta toga, ali sada je pauza za kafu, pa ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Imamo i ovakva jutra. Sad je 6:15. Ne znam šta će da se desi. Da sam ja sad budna. Ja sam zaspala sinoć u 12:15, znači nisam nešto mnogo rano zaspala. Boga mi, sam budna od 5:30, 15 do 6. Evo, stavila sam kafu. Molim vas mi recite, da li se i vama elektriša kosa sad kad ste kod kuće, kao da niste normalni? Znači, ja nikad više, dođe mi da ne operem kosu u životu više, koliko se svaki put na elektriša. Užasno je. Baš pravi koronini dnevnici, kako planiram da nazovem ovaj video. Javljam se na svaka 3 dana, kažem po nešto. Mnogo me zanima kako će ovo da ispadne na kraju, jer mislim da je potpuno drugačije od svih ostalih videa koje snimam. 12. april. Sada je 10 do 5 ujutru. Ja sam se probudila u 25 do 3 i onda sam pokušavala do malo pre da spavam, ali ne ide, tako da sam stavila vodu za kafu, malo prisredila dnevnu sobu. Nervira me što ne mogu da spavam i nervira me što ću onda danas dosta dana da prespavam. A samo se nadam da ću da izdržim da pre podne, dok mi je sunce na terasi, da ostanem budna da se sunčam. To mi je nova ideja, cilj, poenta, fora. Ne znam što da vam kažem, prijatelji. Teško je ovo. Ja iskreno jedva čekam da se završi. Mislim, kapiram da svi jedva čekamo da se završi. Ne znam, ja ne vidim kraj, mada svi stalno pominju kraj meseca aprila, što meni zvuči preduhovito, stvarno mi zvuči kao mnogo dobra fora. Bukvalno nemoguće. Kraj maja već deluje kao realna opcija, kao kraj maja, početak juna. To meni ne zvuči dobro. Mi nismo još ni na polovini aprila. Još malo pa će biti mesec dana kako ovo traje. U svakom slučaju, mislim da to što ja sad recimo sam se probudila u 25 do 3. Mislim, ko to radi? Mislim da je to zato što se ne umaram u toku dana. Mislim, čak i da radim nešto fizički zahtevno, aktivno, svejedno mislim da ne bih uspela da se umorim. Tako da, ako ovako bude nastavljalo se dešava, već joj poludim. Ja stvarno volim da ustanem rano ujutru, volim da ispoštujem dan i da on bude normalan, ali pošto ovi uslovi nisu normalni, ne znam. Ne znam ni kad sam se javila posljednji put, pa da vam kažem, znači sad smo imali petak ceo, je li tako? Ja mislim od četvrtka uveče. Ja mislim od četvrtka od 5, ceo petak, subota, nedelja, policijski čas. I onda u ponedeljak, u 5 ujutru prestaje. Đubre nisam bacila, eno mi ga na terasi. I tako. Dobro jutro.